A šta znači otac duhovni? Tako nazivaju sveštenike? Ne sve, Aleksej, samo svog duhovnika. Semjone, objasni meni neznalici, Boga radi, šta znači duhovnik, otac duhovni, po čemu se on razlikuje od ostalih sveštenika? Po čemu? A po čemu se rođeni otac razlikuje od drugih ljudi? Dobrih ljudi je mnogo, ali rođeni je samo jedan. Tako je i sa duhovnikom. Mnogo je, slava Bogu, dobrih sveštenika, ali duhovnik je taj koji je rođeni. Koji te je kao otac rodio za duhovni život, malog iz kašičice hranio, učio da stojiš na nogama, svojom molitvom čuvao, koga duša boli za tebe kao za rođeno čedo, kome ti možeš da pritekneš i danju i noću i kad god si u nevolji i njegovu ljubav sretneš, koji te vodi u duhovnom životu, a ako se desi da umreš, sa svetim tajnama u večnost te isprati nad grobom, večnu ju pamjat otpeva. Srećan je hrišćanin kome Gospod daruje takvog duhovnog oca. Eto, Nina i ja danonoćno se zahvaljujemo Bogu za baćušku Flavijana, jer to je pastir sa retkom širinom duše i ljubavi. A kakav je molitvenik? Po ceo dan se bakće sa nama, nerazumnim grešnicima, kao sa malom decom, a kad mi legnemo na jastuk, on ide na molitvu. Mnogo puta kada sam rano kretao u lov ili ribolov, video bih kako se gasi abažur u njegovoj keliji pred samo svitanje. Gospod mu zato po molitvama i daje snagu, duhovni razum i ljubavi u izobilju. Ljudi tu ljubav odmah osjećaju i kao pčele na slatki med sleću, jer svaka duša osjeća potrebu za duševnom toplinom i nežnom utehom. A kod baćuške Flavijana te ljubavi ima celo more, pa ponekad jedva stoji na nogama sav bolestan, a ljudima koji dolaze i vreme i snagu bezmerno daje. Zato i dolaze u ovu našu zabit i meštani i oni iz prestonice, a poneki iz veće daljine. Onomad, eno, predamnom je dvojicu Poljaka priveo iz njihovog latinstva, a ja pomislih, zar se nije našla ni jedna druga crkva u Rusiji nego ova naša u selu. Gospod, vidiš, svojim neiskazanim promislom doveo ih je baš kod našeg baćuške. Čekaj, Semjone, a kako drugi sveštenici, oni su šta, gori? Ne, Aleksej, svi sveštenici su sveti, to jest ne lično sveti. Oni su ljudi, kao i mi grešni, ali kao nosioci duha svetog kojim su u svetoj tajni sveštenstva osveštani i kojim sve sveštene radnje obavljaju, oni su sveti i za nas dragoceni. U svim vremenima hrišćani su više od svega brinuli o sveštenicima, u vreme gonjenja ih skrivali, obezbeđivali im neophodno, hranili, izdržavali, jer su shvatali da bez sveštenika nema ni krštenja, ni pričešćivanja, ni oproštaja grehova, a hrišćanin zna. Ako se od vode i duha ne rodiš, telom i krvlju Hristovom ne pričestiš, od grehova razrešenja ne dobiješ, u raj nebeski put je zatvoren. A ako je sveštenik, recimo, pijanica ili razvratnik ili tako nešto, razne stvari se događaju, kako onda Duh Sveti može da deluje kroz njega? Gospod govori u Evanđelju: Duh diše gde hoće. I zato za delovanje Duha Svetoga gresi sveštenika nisu prepreka, tim pre što se blagodat svešteniku daje ne radi njega lično, nego radi onih kome on treba da služi, to jest radi naroda Božjeg. O tome i svetitelj Jovan Zlatousti piše: kakva je tebi razlika koliko je muževa imala medicinska sestra? Glavno je da ti kako treba udari injekciju i ne pobrka lek. Tako i sveštenik za sobstvene grehe će sam odgovarati, samo 100 puta strože nego svetovnjak. Glavno je da obavlja svoj posao, da svešteno dejstvuje. Druga je stvar što za savet nećeš ići kod bilo kog popa, tu ti je potreban duhovan i iskusan, pa još i čovekoljubiv, eno, kao naš baćuška Flavijan. A tako i, nažalost, ne stoje kod svakog prestola, mada bi trebalo. Zato ljudi čim prepoznaju dobrog pastira, dolaze sa svih strana i idu kod njega. Da ne govorimo o starcima, oni primaju na hiljade njih. Starci.
To su stari sveštenici. Ne samo stari, dešava se i da nisu u nekim godinama. Među svetima pominje se jedan skoro dečko koji je imao dar staraštva. Starci ne zavise od godina, nego od duhovnog uzrasta i od dara Božijeg. Običan sveštenik svojim umom i duhovnim iskustvom uči pastvu i daje savete, a starac se ne svojim, nego Božjim razumom rukovodi. Ono što mu Gospod kaže za čoveka, to mu ovaj i prenosi. Zato i dolaze kod starca da saznaju volju Božju o sebi. To je poseban dar. Kod nas ih u Rusiji danas možeš prebrojati na prste jedne ruke, one koji su poznati. Iako možda postoje neki sakriveni, to jest nepoznati svetu. Pa i ranije, to jest do revolucije bolševika, takođe nisu mogli da se nađu na svakom uglu, a tamo gde ih je Gospod otkrivao, tamo je sva Rusija išla. Kod baćuške Serafima Sarovskog, kod optinskih staraca ili u Glinsku pustinju. Napomena, pustinja ima se u vidu nenaseljeno pusto mesto. Kraj napomene. U Sankt Peterburg, kod Jovana Kronštatskog čudotvorca ili u Moskvu, kod baćuške Aleksija Mečova. Jesi li razumeo, Aleksej, postoje obični sveštenoslužitelji, nešto drugo su duhovnici, a treće starci. Recimo da sam razumeo. Da li je otac Flavijan starac? Ne. Baćuška Flavijan je pastir dobri, koji polaže dušu za bližnje. Možda će mu jednom dati Gospod blagodat staraštva, a možda i neće, to je volja Gospodnja. Mada Bog može bilo kog sveštenika da iskoristi za tvoje spasenje. Može, ako je to potrebno za tvoje spasenje, preko njega i čudo da pokaže, da mu otvori na kratko dar prozorljivosti ako treba. Eno, u Bibliji je opisano kako je po volji Božjoj i mazga Valaamova progovorila proroka urazumljivala. Kako je mazga urazumljivala proroka. A ti, Aleksej, kad počneš da čitaš Bibliju, nećeš saznati samo za mazgu, nego uopšte ceo svet ćeš nanovo za sebe otkriti. Znam šta pričam. Lično sam kroz sve to prošao. Samo ne treba grčevito tražiti starce i čudesa. Ako je potrebno, sam Bog će ih poslati. Sav naš život je neprestano čudo, samo otvori oči, ali ovce na čudesa demoni mnogo vole da izigraju. Da, Semjone, shvatio sam da je život čudo i da ga uopšte ranije nisam razumeo. I o demonima takođe. A šta ti misliš? Da li će se otac Flavijan saglasiti da mi postane duhovnik kao tebi i Nini? To već Alekseju pitaj njega. Kako ja mogu da znam? Stvar je vrlo lična. Direktno da ga pitam. Direktno. Kažeš mu, preuzmi oče rukovodstvo nadamnom, inače bojim se da ne zalutam. Hvala, Semjone. To jest, kako je pravilno? Da spasi Bog tebe i Ninu. Tako? Tako, Ljošenjka. Radosno je klimnula glavom Nina. Onda u redu, idem da potražim baćušku Flavijana. Neka te anđeo čuvar prati na putu, Ljošenjka. Ljošenjka.